Pa što se tiče Stare planine, ja mislim da naša opština uopšte nije ni svesna kakav dragulj posjeduje. To je svima jasno. Stara planina je najljepša planina u Srbiji. Ja se nadam da gledaoci neće da mi, slušaoci neće da mi zamere što ja sad potenciram topli dol. Ja sam toplodolac. To što se dešava u toplom dolu, to se dešava u svim selima, ali ipak topli dol je sigurno jedno od najatraktivnijih sela na Staroj planini. Dovoljno je da vam kažem da u topli dol svakog vikenda dođe po nekoliko stotina turista. Svi oni dolaze zbog tih naših prirodnih lepota, a svi znamo da su 70% vodopada na Staroj planini nalazi u ataru Topli Do i oni su glavni krivci što imamo toliku posjećenost od strane turista. A mi to jednostavno ne umemo da iskoristimo. Pomenuli ste turističku organizaciju, ja što se tiče njih mogu samo da pohvalim njihovog direktora Bracu. Čovjek čini koliko može ono i koliko je u mogućnosti, ali to je svakako apsolutno nedovoljno. Ne može on sam ako opština nema sluha, ne stane iza njega, pomogne u dobijanju sredstava da kako bi se unapredio turizam, prevashodno ruralni turizam u poselima. A kao što sam rekao, mi problem sa turistima nemamo, ali imamo problem sa smještenim kapacitetima, imamo problem da nahranimo ljude, imamo problem sa putom. Put je najveći problem. 3 godine imamo put Temska Topli Do koji je u onakvom stanju kakav je. Apsolutno je neverovatno da selo koje je u sastavu gradske uprave Pirot, u opštine Pirot, ima ovakav put. Evo ja ću da kažem samo jedan apsurd. Vi ste upoznati najbolje, sarađivali smo cijele zime, komunalac je čistio sneg, svaka čast ljudima kako su to radili, sve pohvali, kad je pao zadnji sneg, oni nisu očistili sneg do Toplog dola, čuo sam se sa ljudima i rekli su, dok se ne bude popravio put, mi više naše vozače i naše kamione ne šaljemo gore. Ja sad već se bojim šta će se desiti sledeće zime. Čuo sam da pre korone su najavili iz lokalne uprave da su odvojena sredstva za sanaciju puta, tako je, i za projekat. Projekat je odrađen i sredstva za sanaciju. Spominju se tu nekih 22 miliona dinara. Sve je to lepo, a sad sam čuo da će put da krene da se radi tek nekad sledeće godine. Ja sam stvarno zabrinut kako ćemo mi preživeti zimu. Ako komunalac neće da čisti put, šta će raditi meštani Toplog Dola i Zaskovaca? Kad sam već kod Zaskovaca, tamo da napomenem da oni imaju zadnjih 3 km puta koji je u apsolutno katastrofalnom stanju. Tamo ćete uskoro moći da dođete samo helikopter. Tamo se meštani sami organizaju gde lopatama i ručnim kolicima nasipaju put kako bi se stiglo do njih. Šta možemo da kažemo? Da je taj put uslov broj 1, pa sve ovo ostalo treba da sednemo, da razgovaramo, pregovaramo. U principu, Topli Do, ti si vidio kad si dolazio gore, nije više ono malo napušteno, razrušeno selo. U Toplom Dolu su ljudi pokupovali kuće, u Toplom Dolu se trenutno renovira nekih 10 kuća, 5-6 ima koje su već renovirane i naš krajnji cilj je da se za par godina, 2, 3 ili 5 godina, nije bitno, apsolutno renovira ceo Topli Do. Svako ko želi da se bavi turizmom, da mu omogućimo, napravimo projekat, obezbedimo sredstva i da ljudi mogu od toga da žive.